Ja sam Ivan. A ja sam Isidora. I mi ćemo vam se usrati u život. Šalimo se. Igramo igru ko gubi pije. Mi ovdje imamo šotove. Da. Ovo je vinja kola. I igramo jedna reč, jedna pesma. Ko izgubi, ko ne pogodi reč mora da pije. Mislim svakako, a? Svakako ćemo da pijemo. Željni smo. Ajde, ja prva zadajem reč. Ajde. Laž. Sve je laž, samo pusta laž, što se oko nas u krug vrti. Korov. Ima ona jedna, jel od Mirze, ali ja ne znam kako se... Gotovo, pi, prošlo 5 sekundi, ajde. Wow, kakav problem. A jek, tako je vajno. Palma. Gota rumak. Tri livade, tri livade. I evi ga. Sveća. Ugasi sveću da se gleda. A nije. Šta postoji na sveću? Ne postoji pesu, ja se bar jedala pa postoji. Što pričaš, ima sigurno sveća. Ajde. Palite za njom sveće, sirači. Ajde, izvoli. Šta bok te nemoj, Jay. Ex. Ex. Brzo ćemo mi do grada. Ajde. Dobro, ja sad zadajem. Slatko. Bilo je to slatko, ljuto, kiselo, što se s tobom desilo, s tobom desilo. London. Zato priđi mi da vodim te u London, njega na frajera, naloži se na bonto. Piksla. Piksla. Da. Piksla. Da. Piksla završit će na... Ne. Živjeli. Čin, čin. Ja tebi. Ti meni, ja tebi, mnogo sreće doneli smo. Ti meni, ja tebi, ljubav jesmo ili nismo. List. Nosi vetar, nosi list. Pa gdje se sjeti toga? E, jebi ga. Šta si misliš? Šta misliš da sam da te zajebem, ali vidiš ti se sjetila. Pa jebi ga. No, mi smo probali. Diploma. Jele. Koja pesma ima za diplomu? Ne znam. Da, Isidora, ne zajebava. Izvini, moram te jedna reći, jedna pesma, tim ja mogu zadati dan koju god. I već se šolja. Diploma, diploma. Ona hoće da me napije. Mrlja. Ostala je mrljama. Jebote, gdje se... Kada je neko zgazio. Gas. Gaz, gaz, tererera, gaz, gaz, tatarata, gaz. Konj. Obiš ima sve najbolje. Dobra. U njihovu dušu. Ajde, živjeli. Eks, opa! Jel, sad ja tebi dajem? Pa, ako želiš. Sad. Ja sam kao sad što kasni, malo netačan, ne sasvi. Idemo dalje sve. Liza. Jeste. Ajde, ima. Nema. Ima. Poliži taj vinjak. Bog. Ajde, živeli. Ram. U ramu... What the fuck, imam? Ja izmislila sam je. Malena. Ja se ogledam, bukvalno. Malena. Ajde. Ajde. Ogledalo. Kupila sam ogledalce, malo, malo, malo ogledalce, da ti budem lepa. Ti joj to postoji? Naravno, Karleuša peva, ajde. Čekaj, dumoč mi ja malo. Umočio si moju. Pa da, da ti bude slađe. Ajde, ups. Zabušavaj, plavušo, ajde. Što ja, eksi, si ti retardiran? Ti si sad peva i pogodio pesmu, ja ti da vam. Aha, da, i ku 200. I ku nula. Sekunda.
Za sekundu ja sam bila tu. Zaličila na nju. Zorni lažni izmišljaj. Izmišljala sam. Ali ako sam ja napisala tako neku pesmu... To je autorska. Tako je, znači pesma postoji. Ima vremena za autorstvo. Eksiraj. Dobra. Ko zna na što sam naličila i sličila? Godina. Godina. Ma, varala si me. Znam kad i s kim i kako vatreno. Pogledaj me zadnji put, bar to. Nek bude fair, nek bude iskreno. Stop, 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 jer on je skot, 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 na nu za lud. Stine, da li je na? Što pričaš, ti to ne postoji. Da. Ne postoji. Gde živiš ti, liče? Što bi rekla? A liče. Jo, ja. Aj, živa li Bog te ne ubio? Aj, čao. Bye, bitch. Ne, tamo su, a de medo tamo, medo tamo. Ne, upažavak suma, de medo je tamo. Bye, bye.